Moje ime je Radoslav Čavić. Mi smo se danas okupili ovde kako bismo poboljšali malo i poravnali naše atarske puteve, s obzirom da svi znamo da je jedan od većih problema kod nas taj loš put. Mašine su danas izuzetno skupe, teške, sve to pravi problem kad krenu prolećni radovi, tako da ne bi došlo do nekih kvarova, lomova. Nas par smo se dogovorili da organizujemo neko skupljanje poljoprivrednika kako bismo te puteve uredili. Tu uz mene je i Dragan Rodić, Stevan Miškov, Vlada Čavić i Zdravko Mitrović. Nas par je selo, dogovorilo se, napravili smo neku Viber grupicu gde smo pozvali još ljudi koji su zainteresovani da učestvuju u ovoj akciji sa nama i između ostalog dosta se njih javilo, nisu se svi odazvali, ali mislim da ćemo danas uspeti da završimo to što smo planirali. Šta je bitno još da kažem? Da, pisali smo molbu jednu takođe i dole u opštini i oni su nam izašli u susret u vidu nekih novčanih sredstava koji će biti uplaćeni na neku od benzinskih stanica, to ćemo još da vidimo koju. Ta sredstva ćemo mi na kraju, koliko je nas učestvovalo, podeliti. U vidu nafte ćemo potrošiti i to je ono što je za danas bitno. Koliko po vašoj proceni ima atarskih puteva? Pa, ima dosta, sad mi nećemo uspeti da uradimo sve, nama je plan da radimo neki od glavnih puteva koji su onako najprohodniji, tako da mislim da će biti jedno 15 puteva koji će ići od jedne strane ka drugoj, od Mašorinskog levo-desno, koje mislim da ćemo danas uspeti da uradimo. Danas je održana jedna, da tako nazovemo, izuzetno lepa akcija. Kako u mesnoj zajednici Titel ocenjujete ovu akciju? Pa pre svega, ja želim da se zahvalim inicijativnom odboru ove akcije koji je za jedno vrlo kratko vreme okupio veliki broj poljoprivrednika, gde je akcija koja je krenula sa 3-4 momka koji su inicirali sve to, u jednom veoma kratkom periodu otišla na jedan, za naše uslove i za naše prilike, jedan veoma lep broj zemljoradnika. Otišlo je na preko 25-30 poljoprivrednika koji su se odazvali ovoj akciji i mesna zajednica Titel koje su se oni obratili je ovo oberučke prihvatila da pomogne ovoj akciji koja je prvi put organizovana i meni je to posebno drago. Poljoprivrednici su u veoma teškim uslovima trenutno, gde je vrlo neizvesna cena proizvoda, cena setve i svih ostalih stvari koje su vezane za poljoprivredu zbog jedne velike i teške generalno svetske situacije zbog rata u Ukrajini.
i oni su to bili pripremljeni da sami urade i da nijedan dinar donacija nemaju, ali mi smo, što se tiče mesne zajednice i lokalne samouprave i opštine Titel, pronašli način i da im pomognemo i meni je to veoma drago. Ja samo želim i ovom prilikom da im kažem da ova akcija je prva akcija koja im se desila i koju su organizovali, a da moraju da ostanu uporni i da moraju da ostanu i dalje ovako angažovani i da je to Titelu potrebno. A i u narednim godinama i u ovakvim akcijama i mesna zajednica i lokalna samouprava opštine Titel će i u većoj meri pomoći ovakve akcije, zato što je i lično moram da kažem u moje ime, za mene ovo bilo veliko oduševljenje kako su se oni lepo organizovali. I danas kada su oni otišli da rade, ja sam bio izuzetno ponosan i bio sam srećan. I nadam se da će oni danas kad se vrate sa ove akcije, biće tu i loših komentara, biće tu i kritika, ali prosto bio sam na polasku, da kažem, njih u rad i to je bilo onako jedna jedinstvena akcija gde su oni se vrlo jasno dogovorili gde će ko da ide, na koju stranu i na koji način će da se radi i oni su to toliko lako dogovorili da prosto moram da priznam da sam oduševljen. I u narednim periodima mesna zajednica će pronaći i više sredstava da im pomogne da ova akcija postane tradicionalna i da ova akcija bude stalna i da oni imaju jednu lepu podlogu za naredne godine. Pre svega tu moram da kažem da su to mladi poljoprivrednici. Danas smo to sve videli, to su ljudi između 30 i 45 godina, 50. I nisu važne ni godine, ali drago mi je da su se vrlo jednostavno, lako, brzo dogovorili i da su oni to krenuli u rad. Pozvao bih i druge poljoprivrednike koji nisu danas bili uključeni u akciju, da u narednim akcijama koje će se sigurno dešavati, da se oni uključe, zato što su takve akcije i takve organizacije potrebne Titelu. Titel je teško dolazio do nekih dogovora i angažovanja mnogih za mnoge stvari, zato me ovo posebno oduševilo i želim i lično ja i mesna zajednica da to podržimo u svakom narednom periodu, a sve zbog toga da bi poljoprivreda koja je sada trenutno u veoma, kažem, neizvesnoj situaciji, mogla da izvuče ovaj krizni period. Prosto ne znaju se cene setve, ne znaju se cene repromaterijala, ne znaju se cene nafte, sve je neizvesno, zatvoreni su izvozi poljoprivrednih proizvoda, ali oni će to sve izneti i njima mora i država i lokalna samouprava da pomogne na sve moguće načine. Kako je protekla akcija? Kako današnji učesnici akcije ocenjuju to? Dobro je, hvala Bogu, današnja akcija je završena kako smo i planirali, bez obzira što se dobar deo nije odazvao na poziv, mi smo uspeli da završimo sve što smo planirali, čak i više nego što je trebalo. Sada je to sve uređeno i kako treba i ja se nadam da će i sledeće godine u ovom periodu biti zainteresovanih ljudi koji će i sledeće godine izaći i da nam u buduće svi naši atarski putevi budu uređeni kao sada, jer ovo do sada nije bilo baš za hvalu, ali hvala Bogu uz saradnju svih ovih dobrih ljudi mi smo uspeli da uradimo to što smo planirali i zahvalan sam svim ljudima, tako i treba da bude. U buduće naši će traktori i mašine ići po lepim putevima, ispravljenim, pravim, lepim, tako da to je sve što bih mogao da kažem. Hvala im svima koji su došli, ovi što se nisu odazvali, ja se nadam sledeće godine da će se pojaviti i da ćemo svake godine praviti neku tradiciju od toga, da ćemo u buduće bez i da zovemo jedni druge znati da je ovaj period kad se to radi, da možemo u prolećnu setvu
pa posle u žetvu i sve ostalo da uđemo kako treba. Kad se ovako srede putevi, šta to konkretno znači za poljoprivrednike? Pa ne znači to sad ništa preterano, to je najvažnije jer danas su te sve mašine teške, skupe, najgori su nam ti rezervni delovi, danas je to najskuplje. Onda kad mi zakačimo jednu mašinu od 2-3 tone, onda više tu problem nema. Ranije dok su ti putevi bili loši, kad zapnemo tako veliku mašinu, tu onda kad ona štrucne to je lom. Ovako možemo spokojno da krenemo, mirno i da ne razmišljamo da li ćemo usput negde upasti u neku rupu, da li ćemo nešto otkinuti, nećemo. Sad je to sve lepo poravnato, urađeno kako treba i to nam je sve.